Aj, pozdrav dragi moji jehovci, otpadnici i ostali zabušanti. Dobrodošli na ovaj kanal, hvala vam što ste tu i što nemate luđeg posla nego da se sa mnom družite i da gledate ovaj video i da se bavimo ovom Pera Detlić organizacijom koja se zove Watchtower. Ovom prilikom sam hteo da sa vama pogledamo zajedno jedan video u kom naš simpatični čikica iz Njorka, koji se zove Toni Morris, u narodu poznatiji kao Super Hik, a ovaj, inače je član takozvanog nebiblijskog vodećeg tela, gde on tu iznosi jedan govor, dakle, o tome kako se, kako ljude izmanipulirati i objasniti im zašto mi pravimo najnovije objekte, zbog čega, a vama pričamo da će sutra biti Armagedon i da živimo na samom kraju posljednjih dana. Dakle, uopšte je poznato manipulatorsko ponašanje ove sekte i kako vreme odmiče, oni gube kredibilitet. Dakle, njihove laži postaju sve očiglednije. Znaš, ono, vremena se menjaju, nismo više u Russellovom dobu, nismo više u vreme Rutherforda, nismo više u vreme, ne znam, Elvis Prislija, sad smo u vreme moderne tehnologije, a te laži, sad će Armagedon, svaki čas, tog su više svi siti i svi gledaju svojim očima kako ova organizacija sve više i više napreduje i sve je bogatija i bogatija, a ljudi i dalje u očaju i u grču nikako da se oslobode obaveza i pritiska koje na njih vrši ova organizacija. I Toni Baloni onda treba nekako tu da to izmulja, ispriča i onda ovaj pokreće jednu priču iz prošlosti kad je on imao, kad su njegovi sinovi bili mali, pa kako su oni to sve nekako razumeli na ovaj način, onaj način, kad su im stariji pričali o tome, o tim kojekakvim proročanstvima, o tome da će uskoro Armagedon i tome slično. Dakle, ali da ja ne bi puno tu sad pričao, ajde da mi čujemo šta ovaj mator ima da kaže, pa ćemo zajedno ono što kaže mic po mic, ovaj, probati to da analiziramo. Da čujemo šta kaže naš Tonika. Dakle, oni su sedeli i voleli da slušaju starije kako razgovaraju. Tada smo na Rhode Islandu imali dosta dugogodišnjih Jehovinih slugu. Ponekad bi rekli mojim sinovima, nećete vi završiti školu u ovom poretku. Nema od toga ništa. E sad, ja sam u njihovoj kući. Upravo su me ugostili. Bože, pomozi mi, šta sad da radim? Dakle, Toni Baloni je upravo rekao da oni na nekom Long Islandu, ili kako se već zove, nije ni važno, negde su se družili. Dakle, te jakovinske družbe, pere kvržice, ovaj, kad se oni sastaju i pričaju samo o duhovnim stvarima. I tu su, kaže, bili neki ljudi koji su, jel, puno vremeni, ovaj, dugometražni Jakovini svedoci, 100 godina su već tu, a njegovi sinovi su bili mali i onda su oni, jel, slušali priče tih starih moreplovaca koji plove kroz vode Jakovine organizacije o tome šta tu sad je zanimljivo, šta nije, i onda su ti likovi toj njegovoj deci rekli da oni u ovom sistemu nikad neće završiti školu. Nema od toga ništa. I to je stvarno tako. Dakle, vi koji ste proveli jedno vreme u ovoj sekti, znate sami da je to bila uobičajena fraza, čak i u mom slučaju, kad sam ja postao jakovista i kad sam zaplovio tim vodama, a brat koji je sa mnom proučavao, mi je rekao, pa šta imaš da se trudiš i šta imaš sad da se boriš za
ne znam, krov nad glavom, pošto je moj problem bio uvijek nešto, da imam svoje, da imam gdje da stanujem, da ne glumim nekog majmuna koji stalno šeta od stana do stana i di ceo život živi kao podstanar, nego sam teo da imam nešto svoje. Ali brat mi je rekao da nema potrebe, jer sad će Armagedon. Dakle, tamo 98. 9. godine je bilo sad će Armagedon, šta će ti? I tako isto i za školovanje. Dakle, nema potrebe da upisuješ neku visoku školu, svakako će Armagedon. Nema potrebe da imaš decu, svakako će Armagedon. Sve što imaš, ostavi, pa ćeš to obaviti kad prođe Armagedon. I ako te Jakova u tefteri, u svoj spomenar onom hemijskom olovkom, i ako te overi, onda ima šanse da u Novom svetu onda nastaviš svoju karijeru i da tamo onda rešavaš tvoje probleme. Međutim, ova sekta ne čeka Armagedon, ne čeka Novi svet, oni sad rade. Oni sad prave, zidaju, prodaju, kupuju, oduzimaju i dodaju. I dok oni prave kompleksne, dakle, nekretnine, kupuju, grade i tome slično, i bave se milionima drugih poslova, njihovi članovi ne smeju da pomisle da naprave jednu kućicu, jednu šupicu, jer to je materijalizam, to je gubljenje para. I bukvalno je tako u ovoj sekti. Da svi koji izjave da nešto žele da steknu i naprave, da im se uvek nabija na nos da će ih odvući materijalizam. Ja ne kažem da je zabranjeno u ovoj sekti da ti to ne smeš raditi, ali si uvek kritički obrađivan da si materijalist. Dakle, najbolje u ovoj sekti, najverniji su oni koji nemaju ništa, odnosno koji imaju nešto pa još prodaju. I to doniraju ako može organizaciji. I koji samo misle na dobrobit organizacije, jer to treba Jakovi i u ovom sistemu i u novom sistemu, u novom svetu. Dakle, on sad već pravi te svoje betele i te svoje škole i školice da bi u novom sistemu školovao one koji će da uskrsnu. To je njihova teologija i teorija i doktrina. Dakle, ako ja sad pravim kuću, to je pogrešno. To nije u redu. Ja ću da pravim, kaže, kad dođe novi svet. Ali mi pravimo već sada, znaš. Mislim, apsolutno jedan bezobrazluk i pravljenje ljude budalam. Oni prave ljude budalam. Ali, nažalost, puno ljudi to ne razume i ne vidi i zato Toni Moris, dakle, naš superhik, u ovom videosnimku to želi lepo da upakuje i da na svoj način to objasni, kako njemu štima. Idemo dalje. To se dešavalo s vremena na vreme. Možda je to bilo zbog nekih gledišta o 75. godini, nemam pojma. Dakle, to se dešavalo sa vremena na vreme da im neko kaže nećete vi završiti školu. Možda zbog nekih gledišta o 75. nemam pojma. Dakle, ovo je takva jedna licemerna i ljigava izjava. On dobro zna i ima pojma šta priča. A 75. za one koji ne znaju, većina vas to zna, 1975. je bila godina kada su Jakovini svedoci prorekli Armagedon, kraj sveta, i dolazi Armagedon. I to nisu prorekli i pričali članovi, kako on u ovom govoru pokušava da svali krivicu na članove, nego je tu doktrinu smislio Freddy Franz, dakle predsjednik Kule Stražare u to vreme. Nisam siguran da li je i Nathan Knorr kao začetnik te teorije počeo, pa je Freddy nastavio, ili je Freddy to samo konstruisao, slagaću vas, dakle ne želim da tvrdim da je, ali je sigurno, postoje
dokazi i literatura i govori Fredija Franca i ne samo njega nego i drugih koji su instruisani, dakle od vrhovnog štaba Jakovinih svedoka, da govore da će biti 75. Armagedon. I to nisu smislili članovi kao što Toni Morris pokušava da svali na članove. I kad kaže nemam pojma, kako nema pojma, ima on dobro pojma, nego se praviš blesav. Što kaže, sad ti praviš blesav ovdje. Ajde onda. Ali to su govorili. Ispričat ću vam šta sam rekao mojim sinovima u jednoj takvoj situaciji. Kad smo se vraćali s druženja, Jesse i Paul su, što je i normalno, bili zamišljeni. Nešto ih je brinulo. Razmišljali su šta braća time hoće da kažu. Pa normalno, Jesse i Paul su bili zamišljeni šta braća hoće time da kažu. To su bila u to vreme deca. I deci se takve stvari serviraju, nećete vi završiti školu, sad će Armagedon i tome slično. Dakle, deca u ovoj sekti su vrlo manipulisana i predstavlja im se pogrešna i totalno jedna kriva slika realnosti. Jer dete kada raste, ono se razvija i ono, kako da kažem, dakle, ono se formira, osoba, mlada osoba se i također razvija. Kada kažem dete, ne mislim na bebu od 6 mjeseci ili na dete od 3 godine. Osoba od 15-16 godina, također dete. I također se dalje razvija. I oni su zbunjeni. Oni su zamišljeni. Zabrinuti. Ali ovaj mator i dripac i ostala ekipa tu decu indoktriniraju. Plaše ih, prave konfuziju u njihovim glavama. Možda dete hoće ovo da bude, hoće ono da bude, ali ne, samo Jakovica, sad će Armagedon, ne moraš u školu, sad i onako nećeš u školu. Pa kakav je to, koja bi ja sad moje djeci rekao, ne, i onako nećeš završiti školu, ne. Sad su moje, evo moja čerka sad treba da krene u gimnaziju. I ja treba da kažem, i onako nećeš ti završiti u gimnaziju, svako će sad, sve ovo će biti uništeno ovdje. Šta ona da razmišlja? Na koji način onda da razmišlja i da ima neku percepciju budućnosti, šta će biti u budućnosti, i onda se to ne desi. I onda se to ne ostvari. Kada ona ne završi tu školu, to se ne ostvari pošto je laž, a čekaju te životne obaveze, životni problemi, financijske obaveze i tome slično. Šta na kraju bude? I onda kad ona shvati da je prevarena, tonim i kad napusti ovaj organizaciju, onda ja kao Jakovin svedok treba da je ignorišem, kao što bi Toni Morris trebao da ignoriše svoje sinove da su se razočarali i napustili organizaciju. Ajmo dalje. Bili su pomalo zbunjeni. Gradili su bliskost s Jehovom i zato su želeli da učine više u službi za njega. Imali su jasne ciljeve. Dakle, jedino što su htjeli je da više učine za Jakovu. Imali su jasne ciljeve. Dakle, taj termin imamo jasan cilj. To je također jedna reč, jedan termin. Dakle, to je narativ organizacije. Imam jasan cilj da budem pionir. Imaš jasan cilj da budeš na gradnji. Jasan cilj da budem misionar, starešina i tome slično. Tako su i, kako se zvaše, ta dva sina, ne znam, zaboravio sam, Lovek i Bolek, su htjeli da imaju jasan cilj i da učine više za Jakovu. To je najvažnije. A to što su oni zbunjeni, što neće u školu, što im old timeri, oni pričaju bajke, nema veze. Ajmo dalje. Pitali su me, tata, da li je to istina? Oni koji su govorili takve stvari bile su dugogodišnje sluge. Iskusni ljudi, ako se pronalazite u ovome, ne brinite. Jehova vas voli. Oprašta vam. Oprašta vam Jakova, znači on direktno krivi ljude koji se čak neki od njih nalaze ovdje u publici. Ako ste vi to govorili, onda nemojte brinuti, Jakova će vam oprostiti, velikodušan je on. Jer vi ste ti krivci što ste govorili mojim sinovima
da neće završiti školu, da će doći Armagedon. Dakle, ovo je bezobrazluk ove sekte je neverovatno velik, neverovatno. I to razumem ja i svi vi koji ste iskusili njihovu ljubav i probudili se mentalno, ali ne razumeju oni koji sede tu unutra i misle da su stvarno oni krivi. Ako ste nešto tako govorili, niste nikome pomogli. Ali da nastavim gde sam stao. Te večeri, dok smo se vraćali kući, a bio je malo duži put, momci su postavili to pitanje. Sede pozadi i razgovor teče. Rekao sam im tada, deco, samo vi bdite. Ovo može da potraje ko zna još koliko, možda i do 2020. Ne šale. On je tada rekao, ovo može da potraje još ko zna koliko do 2020. I gle čuda, mi sad imamo 2022. Kako je Matori baš se osvrnuo na ovo vreme. Dakle, ko od Jakovinih svedoka koji je tu unutra je u to vreme, ne u to vreme, nego i sada, rekao, to može da potraje, recimo, ako sad imamo 2022. godinu, a nedavno je Steven Lett, takozvani Gumiflex, jedan od članova vodećih jazavaca iz Njorka, rekao u svom jednom glupom govoru da živimo na samom kraju poslednjih dana. I zamislite da li je on mogao da doda u tu rečenicu onda da je rekao, znate braćo, ovo može još da potraje nekih 40 godina. To je apsolutno nezamislivo. Svi vi koji ste bili Jakovini svedoci dobro znate šta ja govorim. Da ste u vreme kada ste bili Jakovini svedoci, ne samo vi, nego i ja, kad smo dolazili na glupe sastanke i kad smo slušali koje kakve starešine i koje kakve tamo likove koji su pričali sa one bine i pozornice i kada smo mi sami spremali naše male glupe govore da, ne znam, pričamo braći, ko od nas je mogao reći da će da potraje još 40 godina? Dakle, ovaj Matori laže kao pas i ništa drugo. I on kaže, ozbiljno vam kažem, do 22. je potrefio, ne, do 2020. Pa neverovatno, 40 godina je čovek tada odložio Armagedon, dok je velika većina njih koji su u publici smatrala da će doći 75. Kako može u jednoj organizaciji koju vodi Sveti Duh i svemoćni Bog Jakova, koji je toliko u pravo vreme dao pravu hranu svojim slugama, preko vernog roba, preko ne znam čega, planina i mora. Kako je moguće da jedna grupa ljudi tvrdi da će doći Armagedon 1975. dok sa druge strane ovaj matorac, koji kasnije postaje član vodećeg tela, on svojoj deci govori da će to da traje još 40 godina. Kako, ko tu vidi jednakost? Ko tu vidi harmoniju? Ko tu vidi onu rečenicu, Biblija je kompletno od kraja do početka u harmoniji, istina. Pa dakle, to je isto kao i ovo. Dakle, kako može biti da on odvaja
taj Armagedon 40 godina u budućnost. Ajmo dalje. Mislim, bilo je to pre 40 godina. 40 godina. Mislio sam da je to mnogo. A svi znamo koja je godina. Šta da vam kažem. I srećan sam što ni moji sinovi, ni moja supruga, ni njihove supruge nisu prestali da bdiju. Nismo prestali, a i ne nameravamo da prestanemo da bdimo. Pa ni on ni lud, dakle ni njegovi sinovi, ni supruge njegovih sinove, ni unuci njegovih supruga, ni njegove tetke, ni strike, ni ja, ni moja supruga nismo prestali da bdijemo, a Boga mi ni da pijemo, pošto on bdije i pije, jer uhvaćen je u liquid store-u sa punom korpom viskija. I to je jasno da on na straži treba da, on stražari, on kaže da bdije. Iako je napolju hladno, jer taj dan se videlo da duva vetar i da nije baš bilo lepo vreme, a on bdije i on je na straži. I onda, znaš, ono kad vojnik je na straži pa ima u sebe čuturicu i malo šljokne da se zagreje, da mu proradi cirkulacija, tako Toni Morris isto bdije i viski pije i nema nameru da odustane, jer ko bi odustao od toga da te neko naziva članom vodećeg tela odabranog od Jakovice i da živiš kao beg, kao bubreg u loju. I plus da imaš ovaj na svojim rukicama ovako skupocenu garnituru, ne znam, prstenja, satova. Mislim, ono, nije niko budala da siđe s pozicije. Isto kao u politici. Koji političar dobrovoljno ostavlja fotelju? Pa takvog nema. Znači, tako da Toni Morris nema nameru i sretan je što još bdije. A i pije. Ajmo dalje. Hteo bih i da se osvrnem na to kako se neka braća i sestre osjećaju. To su divna braća. I mnogi od njih već decenijama služe Jehovi. Ali svi smo mi samo ljudi. I to treba da imamo na umu. Da smo samo ljudi. Jedan brat je napisao pismo. Volim njegovu iskrenost. On je napisao: tokom godišnjeg sastanka za 2019. objavljeno je da se radi na projektu Ramapo. Dakle, sad će onda malo priča o tome kako se neka braća osjećaju, i to su iskrena braća i dugo godina služe Jakovi i sve je to super. Dakle, nema tu, što se toga tiče, sve je ono pizzicato. Ali ima sad tu, ali svi smo mi ljudi, što je važno da je on spomenuo. Dakle, sva ta braća u stvari greše. To je ono što je on rekao. Dakle, ta braća su divna, super, i oni, pazi, počnu da razmišljaju. Počnu da im se iznad glava pojave znakovi pitanja. Ono, he? Šnje? Kao, ali to on, to, taj znak pitanja mu se pojavio zato što je on, a ne savršen. On je samo čovek. I taj brat, taj neki brat, on voli njegovu iskrenost, jer to je brat iskreni, jedan od iskrenih. On je rekao, napisao pismo. I napisao je 2019. mislim da reče, nisam siguran, je objavljeno da se radi projekat u Ramapo. A Ramapo projekat, to je dobro poznati projekat pravljenja, jel, tog filmskog studija, kojeg će Jakovini svedoci, odnosno ovi likovi, da koriste onda po potrebi za snimanje njihovih sitnih propagandnih filmova i verovatno i za neko iznajmljivanje drugim filmskim kompanijama za snimanje koje kakvih reklama i tome slično. Dakle, može dosta toga da se uradi u toj industriji, jer to je, svaka scenografija je zahtevna, sve to košta para, a kad imaš studio
Dakle, to je isto kao ono, onaj studio u Hollywoodu gde su podeljene te razne firme, ne znam, Warner Bros. Ili Metro Golden Mayer ili one United Artists ili, ne znam, Three Star Pictures ili kako se sve zovu te firme, jel, koje prave filmove. I onda imaju svoje studije koji su gotovi, koji imaju kulise, koji imaju znači neke scene već ono, uđeš i snimaš. Dakle, to isto će da radi i ova firma. Samo što ovi ljudi toga nisu svesni. Oni njima mogu da objasne šta hoćeš. Oni tamo da snimaju, ne znam, reklamu za Coca-Colu, oni će njim objasniti da im je to rekao Jakova. I oni će to da progutaju. To nije problem. Ali ova kompanija dobro zna u koju branšu treba da ugura pare, da se to posle isplati. I to neće biti makar kakav studio. To će biti na najvećem tehnološkom nivou. To je smišljeno vrlo pažljivo i planski. A i najveća fora u svemu tome je to što su taj studio, što će taj studio da grade ove naivčine koje im tapšu i plješću i aplaudiraju, i iste te naivčine koje on sad optužuje da su oni krivci za to što su se njegovi sinovi Lolek i Bolek zbunili kad su im tamo ovi govorili da neće završiti školu. Dakle, i oni su ti koji će da grade i da doniraju pare i da grebu i šlajfaju u mestu da bi stigli na neko gradilište, da bi napravili dva selfija sa ovim matorim Tonijem i sa, ne znam, Čika Burdušom i sa Krompiroglavim i s Pepa Prasetom, i da onda mogu na društvenim mrežama, Instagramima, Facebookovima, ovim koji kakim TikTokovima i ostalim tim nebulozama, da onda u tim njihovim grupama kojih ima na internetu koliko hoćeš, iako im se savjetuje da se ne pojavljuju na internetu, jer na internetu vreba Čika Sotona i njegovi pajtaši, i ovakvi kao što sam ja, dakle, Sotonini prijatelji, otpadnici, ne znam, lažni učitelji, nemam pojma. Dakle, i onda će oni da razmenjuju te slikice sa Ramapa, sa Vorvika, sa ovoga, sa onoga. Čak imamo, ja i žena, iskustvo to, odnosno ona, da je njena rođena sestra njoj, dok smo još bili Jakovi, kratko pre nego što ćemo se isključiti, da joj je pokazala da oni kući imaju kamen iz Vorvika. Neko je bio valjda tamo, ne znam, i donio je kamen. Ko ljudi, ko Neil Armstrong i ekipa kad su ošli na mesec, pa s meseca doneli kamen. I poklonili drugu Titu nam poklon. U tome je fora. Dakle, oni, to je njihova sveta krava. I takvi jadnici će da rade za Toniku, onda i za taj studio za džabe. O tome se radi. I sad ovaj lik, sad sam izgubio malo konce, ali ovaj brat zabrinuti je napisao pismo, ej, vi pravite studio u Ramapo, mislim, šta je sad ovo, jel? A pričajte, živimo na kraju posljednjih dana, mislim. Da idemo dalje. I ako se dobro sećam, rečeno je da će taj projekat biti završen za nekoliko godina. U nedavnim člancima iz Stražarske kule rečeno je da živimo na samom kraju posljednjih dana. Neverovatno je koliko reči mogu biti snažne. Bio sam pomalo razočaran, jer mi se činilo da to odlaže Armagedon za nekoliko godina. Pa oni se smeju. Pa ovaj čovjek što piše dobro kaže. Mada ja mislim da je ova priča lažna i on je morao da izađe sa ovom pričom, jer veliki je pritisak i mnogo ljudi je shvatilo tu prevaru. I sad on sebe pravda. Ali ovaj dobro kaže. Ako je 2019. započeo projekat u Ramapu i priča se da će biti završen za par godina, koja je logika onda? Onda odlažete Armagedon, jel tako? Ali Toni Baloni ima za to objašnjenje. Da čujemo dalje.
To je iskreno zapažanje. I znate šta? On nije jedini koji tako misli. Svi smo mi ljudi. Nije on jedini koji tako misli i greši. Svi smo mi ljudi, svi mi grešimo. Dakle, nije on jedini koji pravi greške. Eto, šta ćeš, jadnik? Kako reagovati na ovako nešto? Ovo je napisao veran brat. Ne zaboravimo da je Jehova Bog utehe. Kakve to ima veze sa pitanjem ovog brata, Jakova je Bog utehe? Dakle, Jakova će sada utešiti ovoga zabrinutog brata. On je veran brat, izuzetan, a Jakova će njega sad utešiti. Jakova ima neko crevo s vodom i kad se tebi ugreje glava, Jakova od gore ti malo pofajta i ti se onda oladiš. Čujemo dalje. Možemo biti direktni. Videli smo da je i Isus bio direktan kada je govorio neke stvari. Ali kako možemo pružiti i utehu? Reći kako stoje stvari, bez uvijanja, ali i pružiti utehu. Bez uvijanja kako stoje stvari i pružiti utehu. Što znači da su pre i uvijali, jel? Sad jednom bez uvijanja, mislim, da pruži utehu. Joj, ajde vidimo dalje. Vodeće telo želi da znate, a to se odnosi na sve koji će kasnije gledati ovaj program, da smo odlučni da ostanemo aktivni i da delimo duhovnu hranu u pravo vreme. Dakle, pa i sad, vodeće telo je odlučilo da bude aktivno i da deli duhovnu hranu u pravo vreme. Dakle, oni će dalje da dele duhovnu hranu. Duhovna hrana nigde u ovoj knjizi od prve do zadnje stranice, od prvog slova do zadnjeg slova ne postoji nikakav termin koji se zove duhovna hrana. Dakle, to je izopačena izjava Isusa, kao što je izopačena i ova doktrina o vernom sluzi koji daje hranu u pravo vreme svojim slugama. Međutim, oni su daje hranu dodali reč duhovnu hranu. To je cela zavrzlama i to duhovnu hranu drži mentalno zarobljeno milione ljudi, što je neverovatno. Dakle, prosto je neverovatno koliko jedna reč, jedna fraza koja je izopačena može da čoveka omađija i da ga ceo život drži u ropstvu, gdje on slepo sluša i veruje ovakim manipulatorima kao što je naš Toni Baloni. Dakle, to su žrtve prevare i ništa drugo. To je najobičnija manipulacija. Dakle, on je odlučan da daje duhovnu hranu. Ajmo dalje. Razmišljamo i o onome što će biti nakon poslednjeg dana. Videli ste to iz današnjeg govora. Dozvolite mi da malo pojasnim tu misao. Razmišljamo i o onome što će biti nakon poslednjeg dana. Citirat ću vam nešto iz knjige Objavitelji. Razmišlja o onome što će biti nakon poslednjih dana i citirat će ne iz Biblije, nego iz knjige Jakovinih svedoka, iz knjige Objavitelji. Dakle, to je autoritet sad na koji se on poziva da im nešto citira, da bi im objasnio zašto oni misle i na ono što će biti posle, dakle, ovaj velike nevolje, posle Armagedona i tome slično, i onda nije uzeo, jel, naravno, ovu knjigu, nego
Sad će on da citira knjigu Objavitelji. Da čujemo. Mnogo me je obradovalo kada je ta knjiga izašla i u nju je uložen ogroman trud. Ako ste tada bili u istini, znate da se u to vreme radilo na izgradnji mnogih objekata i u toj knjizi je za Boži narod rečeno, citiram, uz pomoć Jehovinog duha, oni, misli se na Boži narod, žele da pruže najveće moguće svedočanstvo pre nego što nastupi Armagedon. Oni su uvereni da je Boži novi svet veoma blizu i veruju da će preživeti kao organizovan narod i ući u novi svet kojim će vladati Bože mesijansko kraljevstvo. Dakle, ti ljudi koji su tada živeli, kao prvo, u to vreme se gradilo, vi znate da se i tada gradile dvorane, gradile beteli, gradili ovi, gradili oni, jel? Međutim, ti ljudi koji su sve to gradili tada, oni su se nadali da će oni, kako se bliži Armagedon, kako se bliži velika nevolja, dakle, oni su se nadali da će oni za dobrobit tog kraljevstva, jel, da će oni preživeti taj Armagedon. On nije rekao da će oni nešto graditi, umreti i nakon 40 godina, da im je neko rekao u to vreme, ej, treba još 40 godina će to trajati. Ne. Ova knjiga govori sasvim nešto drugo. Ja ću pokušati da vratim još jednom ovu izjavu, pošto je to vrlo bitno. Da vidim da li ću uspjeti. Radilo na izgradnji mnogih objekata i u toj knjizi je za Boži narod rečeno, citiram, uz pomoć Jehovinog duha, oni, misli se na Boži narod, žele da pruže najveće moguće svedočanstvo pre nego što nastupi Armagedon. Najveće moguće svedočanstvo žele da pruže pre nego što nastupi Armagedon, oni ko Boži narod, u to vreme se gradilo, čupalo i sadilo. Ajmo dalje. Dakle, oni žele da pruže najveće moguće svedočanstvo pre nego što dođe Armagedon. Oni su uvereni da je Boži novi svet veoma blizu. Oni su uvereni da je Boži novi svet veoma blizu, kao što su bili uvereni i mi, svi. Dakle, kao što im se i sad objašnjava. Evo blizu je, evo iza ćoška je, samo što nije stigo. Ajmo dalje. I veruju da će preživeti kao organizovan narod i ući u novi svet kojim će vladati Božje mesijansko kraljevstvo. I veruju da će preživeti i ući u novi svet kao u novo kojim će vladati Božje mesijansko kraljevstvo. Da će preživeti, a ne da im se reklo, ej, još 40 godina će to trajati i tome slično. Ajmo dalje. Obratite pažnju na nastavak citata. Oni se također nadaju da će možda, važna reč, da će možda. Oni se možda nadaju da će, oni se nadaju da će možda. Ali ako je u knjizi Objavitelj, ili kak se zove knjiga, ako je tada govoreno i ako je zapisano u toj knjizi, ono što je bitno da se sluša šta ovaj matori priča i da se onda razmišlja glavom. Nažalost, oni ne razmišljaju glavom. Niko ne razmišlja glavom. Nisam ni ja razmišljao glavom. Ali trudim se sad da pohvatam kontradiktornosti u dve rečenice. On je govorio da u knjizi toj piše da su se oni nadali da će preživeti. I puno je truda uloženo, kaže, u tu knjigu. On je bio sretan kad je ta knjiga izašla. On se uvatio za uši i igrao kao majmunče od sreće. Ali je svojim sinovima rekao, to će trajati još 40 godina. Do 2020. mislim, ono. A vamo je sretan što je izašla knjiga. I da će Boži organizovani narod ući u novo uređenje. Preživeti. Pa kakve to ima logike? I takav lik je član vodećeg tela.
takav lik dobija od Boga signale u noći. Pa ja nemam reći. E sad, kako reče, da će možda da čujemo? Mnogi predivni objekti koje grade i posvećuju Jehovi i dalje biti u upotrebi nakon Armagedona. Aha, da će biti ti objekti, da će možda, ti objekti biti u upotrebi i nakon Armagedona. Ali kad običan Jakovin svedok pravi kuću, to neće biti u upotrebi posle Armagedona, to nije važno. Ali ovo će biti u upotrebi, možda. Kao centri u kojima će se učiti o jedinom pravom Bogu, dok ga svi na celoj planeti ne upoznaju. Evo objašnjenja, evo rešenja. Evo rešenja, što kaže Radovan III. Evo rešenja. Dakle, to što oni sad prave, to je u stvari za sad, a i za onda. Kad prođe Armagedon, to će biti centri. To će biti centri za obuku novih mrtvaca koji su uskrsli. Mrtvački školski centar. Dakle, probudiš se iz smrti, jel? Sad ja sad umrim i probudim se. I čekaju me neki likovi, donose mi odelo, donose mi kravatu, donose mi neke knjigice i ja opet u školi. Dakle, samo što sam ustao i već idem na kurs. Da li neko to u glavi može i malo da razmisli realnost, objektivnost, dakle, stvarno, aj recimo da se to stvarno desi, taj Armagedon, i da stvarno prođe taj Armagedon i da stvarno mrtvi počnu uskrsavati, oni jadni moraju u školu, moraju u obrazovni centar kod Jakove. Neverovatno. Ovo ja ne znam da li bi se smeo ili bi plako, ali ajde čujemo dalje. Predivna misao. Tako piše. Tako piše. I još uvek važi. Tako piše u knjizi Objavitelji. I još uvek važi, mislim, ono, šta hoćete. Ne piše to tako ovde, nego piše u našoj knjizi. U skladu sa onim što je vodeće telo reklo tada, vodeće telo i danas kaže da će projekti na kojima se radi, kao što su Ramapo, i serija koja je najavljena, Isus u evanđeljima, verovatno ili možda... Da će verovatno ili možda projekat Ramapo i Isus u evanđeljima, da će on, dakle, vodeće telo kaže, da će verovatno možda, ne Biblija kaže, ne Jakova kaže, ne kaže Jesus, ne kaže apostol Paja, ne kaže niko drugi, nego vodeće telo, da će projekti verovatno možda Ramapo, Jesus u evanđeljima, ne znam, apostol Pavle u kočijama, ne znam, Marija Magdalena u parovima i tako dalje, dakle da će verovatno možda to biti u novom svetu. Biti od koristi i u novom svetu, pa to. Kako veliko mnoštvo koje će preživeti, tako možda i onima koji će uskrsnuti. A šta znači tako možda i verovatno možda? A šta ako nije tako? Šta ako nije tako? Vodeće telo to kaže, mislim, i danas tvrdi. Dakle, on je opravdao svoju firmu, on je opravdao svoju kompaniju, zašto mi pravimo objekte, a vi, jajare, ne možete. Eto. I vi nemate nama šta da kažete, vi nemate pravo, jer mi smo vodeće tijelo, a vi ste veliko mnoštvo ovaca
koji nemate novaca kao mi. I mi radimo šta mi hoćemo i menjamo kako hoćemo. Ja čitam odakle ja hoću i ne hvatam se za Bibliju, nego se hvatam za neke knjige koje je štampala organizacija. I ja čitam i govorim verovatno možda. To je stvarno utešno. I o tome vredi razmišljati. Pre nego što zaključim ovaj govor, želim da podelim s vama nešto što su napisala moja dva prijatelja. A sad ćemo čuti, pre nego što zaključi ovaj govor, nešto što su napisala njegova dva prijatelja. Da čujemo. Dugogodišnje Jehovine sluge koje decenijama podupiru vernog roba. Stvarno ih volim i nije sad važno kako se zovu. Dakle, to su sluge, verni Jakovini, svedoci koji decenijama podupiru vernog roba od koljevke pa do groba. A verni rob je naravno on, ovaj matori jazavac. Ali nema sad veze kako se oni zovu. Kako nema veze kako se oni zovu? Zašto nema veze kako se oni zovu? Mi hoćemo da znamo kako se oni zovu. Ko su oni? Ta dva dobra, verna prijatelja, dugogodišnja, koji podupiru nekim motkama, podupiru vernog roba, od koljevke pa do groba. Ali njihova imena nisu bitna. Kao što nisu bitna imena ko je preveo Novi svet prevod. To je najbolji prevod, najtačniji, najovakav, ali ko je preveo, ma nije bitno. Ajmo dalje. Zamolio sam ih da zapišu šta lično misle, baš zato što decenijama podupiru vernog i razboritog roba. Dakle, još jednom ponavljam, drugi put. Zamolio sam ih, ajde zapišite vi šta mislite, molim vas, zato što vi mene podupirete već decenijama, vi ste tako dobri moji prijatelji, gospodin no name i druže no name, brat no name ili kako već. Zapišite vi pa da ja onda kad budem imao tamo govor da ja to pročitam. Ali njihova imena nisu bitna. Oni su mu rekli nemoj da naša imena spominješ, nemoj molim te . I ovi što sede u publici okolo, jer se oni pitaju ko su ti. Jer da nisam to ja, ali nisam mu ništa pisao. Ko je njemu šta pisao? Zašto njihova imena nisu bitna? Da čujemo dalje što on kaže. Šta lično misle o tome kako im koristi to što ptiju? Evo šta je prvi rekao. Dolazim iz porodice u kojoj se generacijama verovalo da je kraj blizu. Obratite pažnju. Dolazim iz porodice u kojoj se generacijama pričalo da je kraj blizu. Generacijama u jednoj porodici od 1800, recimo 74. do sada imamo 100, koliko? Ja sam s matematikom na vi, tako da recimo 120-130 godina. Generacijama. Ali kada je u pitanju ovaj naraštaj neće proći, onda se taj naraštaj, taj isti naraštaj preklopio. Kako je to logično? Ko tu vidi logiku? Kada je u jednoj porodici već više naraštaja prošlo, ali njihov naraštaj još uvek traje, samo se sad malo preklopio. Ajmo dalje. Moja majka je umrla prošle godine, a uvek je verovala da kraj samo što nije. Bila je uverena da će videti kraj. Pa bila je uverena zato što je to fiksano u glavu da će vidjeti kraj. Kao i svi oni, naravno. Ali nije. A nije, normalno. Ona je istinu upoznala od svoje svekrve, moje bake, pomazane hrišćanke
kojim je često govorila kako se nada da će svojim očima videti kraj. Pomazana hrišćanka je baka. Dakle, nije obična hrišćanka, nego pomazana. Jel? Tako, pomazana sa koksovim uljem po glavi. I ta pomazana hrišćanka se nadala kako će videti kraj. Kako će videti kraj kad on kaže da će oni da lete na nebo pre Armagedona i to ne moš povatat. To je taka mutna doktrina, to su toliko nejasnoća i gluposti da tu ko kad vataš, ne znam, u mutnoj vodi hoćeš da uvatiš babušku. Ono. Ali da čujemo dalje. Ali nije. Znači i ona je bacila kašiku, znači nije ni ona dočekala kraj. Ona je upoznala istinu od njene majke, koja je umrla dok sam bio tineđer, i čvrsto je verovala da će vidjeti kraj. Ali nije. Ali nije. Dakle, ovo je kao nekoj lošoj komediji, ono, ne znam, Monty Python ili tome slično, ono, ali nije. Na niko nije, svi su pomrli. Ajmo dalje. A ta moja prabaka upoznala je istinu od svoje svekrve, koja je umrla davno pre nego što sam se ja rodio. I također je verovala da će vidjeti kraj. Ali nije. Šta govori ovo? O čemu, šta možemo, kakav zaključak se može ovdje izvući? A može se izvući zaključak da je ovo lažovska i najobičnija glupost, taj lažovska firma i najobičnija glupost. Generacije su izmanipulisane od samog početka. Niko nije, jedan je mislio da će vidjeti kraj, nije. Drugi je mislio da će vidjeti kraj, nije. Treći je mislio da će vidjeti kraj, nije. Četvrti je mislio da će vidjeti kraj, nije. Šta čeka ove sad koji dolaze i koji su sada, zašto onda Gumiflex kaže mi živimo na samom kraju posljednjih dana? Zašto te ljude pravi budalam? Ljudi su iz tog razloga u toj sekti. Ja sam iz tog razloga isto bio u toj sekti. Jer sam bio izmanipulisan, kao i većina vas, da ćemo doživjeti kraj ovog zlog sustava i da će doći novi svet, jel tako? Međutim, od tog nema ništa. To je utopija. I nikakav kraj oni tu ne čekaju. Ali su ljudi izmanipulisani čekali te krajeve koji nikad nisu došli. Ali on ima zato opravdanje i objašnjenje. O tome se radi. I ti ne moš šta da sumnjaš. Ti dalje glumiš majmuna i dalje vučeš taj teret muke sa sobom. I ako vidiš da otkako oci pomreše, ništa nema, vrati. Ajmo dalje. I eto mene, u 7. deceniji života, čvrsto uveren da ću vidjeti kraj svojim očima. Šta to znači? Da sam ja još jedan od zaluđenika u nizu? Naravno, to znači da si još jedan od zaluđenika u nizu. Taj brat koji je godinama tu i koji podržava vernog roba, ali on neće da mu kaže ime. Dakle, to su izmišljene priče. Ovo su priče čisto prezentovane, eto, da se opravdaju te stvari, zašto taj kraj nikad ne dolazi, a svi umiru. I onda je on smislio bajku o dva prijatelja, kojima ne znamo imena. Nije važno. I razmišljanje jednog i razmišljanje drugog. Ne bih rekao. I to iz dva razloga. Kao prvo, dokazi da je kraj blizu su sve jači. Video sam dokaze koje čak ni moja majka nije vidjela. To je ista priča ispričana od samog početka. Sve više dokaza, sve jače se vidi. Svetlo sve jače sja. Sve više. I iz generacije u generaciju se ponavlja ista priča. Ništa se ne menja. Kao što je ova pandemija.
Ponekad imam osjećaj kao da živimo u Judeji, oko 608. godine pre nove ere. I u to vreme je neko mogao pripadati porodici koja generacijama sluša proroke i veruje da je kraj blizu. I sad se vraća u Judeju, iako mi živimo u vreme obnove, i sada on tamo stvara neku priču, neku izmišljenu priču, kako je tada u Judeji neko razmišljao i slušao proroke, dakle oni su proroci, ovaj Jazavac, ovaj Maturidipac, on je prorok, ali on povlači tu paralelu, on se sad vraća u stari zavet i neki su tamo slušali proroke, kako su proricali, pa su čekali, pa nije se ispunilo, pa nije se paprika ispunila i tako dalje. Dakle, a Burduš kaže, mi se ne poredimo sa Izraelom i živimo u vreme obnove. Možda su čitav vek ranije njegovi preci slušali Isaiju kako govori o tim stvarima i verovali da je kraj Jerusalima blizu. Da li bi taj čovjek mislio da su njegovi preci bili zaluđeni zato što nisu doživjeli uništenje Jerusalima? Ne bi. Jerusalim je uništen 607. A setimo se, moj prijatelj zamišlja 608. pre nove ere. Jerusalim nije uništen 607. To je činjenica. Dakle, nijedna arheološka kako se kaže, nijedan arheološki dokaz nema da je Jerusalim uništen 607. To je jedina grupa ljudi koja tvrdi da je ta godina važeća zbog toga da im se uklapa u njihovu hronologiju koja ih vodi do 1914. A 1914. je ovaj Charles T. Russell naravno merio piramide i stigo do brojke koja je pukom slučajnošću ispala ta godina kada je izbio prvi svjetski rat. Ali šta on ovdje radi? On ovdje, dakle, u ovoj priči o Isaiji na knap navlači te neke misli kao onaj koji je mislio da li će biti Jerusalim uništen 607. a u stvari bio je 608. za dlaku je promašio. Dakle, čekaj do zadnjeg momenta, nemoj da sumnjaš, ne znam, može se... Ono što hoću da kažem je to da se uvek iznova i ovdje u ovom poređenju spominje ta teorija. Evo sad će, evo samo što nije, evo sad će. Ali kažem, to se oteže u nedogled. To je to. Nekoliko mjeseci kasnije, Jerusalim je uništen. To je to. Ali što je još važnije, taj čovjek zna da su njegovi preci bili dobri ljudi koji su vodili uzoran život, voljeli su Jehovu i svog iskustva su znali da nas Bog uči za naše dobro, kao što je napisao Isaija. Dakle, voljeli su Jakovu, vodili su uzoran život, išli su na sastanke, išli su u službu, propovedali su, išli su na gradnju, donirali su dobrovoljne priloge, glumili budale i volontere i tome slično. I onda to je to. Živjeli su i nisu izgubili ljubav prema organizaciji. I to je drugi razlog zašto verujem da nisam zaluđen, niti da je moja porodica bila zaluđena. Svako ko služi Jehovi ima dobar, ispunjen i smislan život. Svako ko služi Jakovima dobar, smisaon i ispunjenu papriku. Ispunjen život. Pozdrav svim bivšim Jakovinim svedocima, svima vama što ste napustili ovaj divan, smisaon i ispunjen život. Niko u mojoj porodici nije samo sedeo i čekao da dođe kraj. Uvek su imali neke ciljeve, zahvaljujući kojima su bili zaokupljeni službom, lično proučavanje, propovedanje i pomaganje drugima. Život im je stvarno bio ispunjen. I ja to isto želim. Jedva čekam da ispričam mojoj majici, ovo je dirljivo, koliko je kraj bio blizu kada je sklopila oči.
Jeste čuli? Ovo je dirljivo, sad će se Toni rasplakati, zato što taj njegov pajto, no name, broj 1, jedva čeka svojoj majici da ispriča koliko je blizu, bio kraj, pre nego što je sklopila oči, a majka mu je, kad reče, umrla nedavno. Znači, opet ista priča. Blizu je kraj. Kako sad ovaj matorac i taj njegov pajto, što podržava njega već decenijama, podupire ga s nekim štapovima u dupe, kako sad nije rekao i napisao da to može da potraje još 40-50 godina? Nego kaže, majka je sklopila oči tik pred kraj, a ovaj jedva čeka majci da to objasni. Mislim, ajmo dalje. Siguran sam da će želeti da je sve potanko ispričam. Jako dirljiva. Evo šta je moj drugi prijatelj rekao na temu kako mu koristi to što bdi. Mama je mene i brata odgajala u istini. Često nam je sa uverenjem govorila da kraj samo što nije. Dakle, prijatelj broj 2 kaže, mama je njega i brata odgajala i često im je govorila, sad će kraj, evo sinovi, sad će kraj. Kao što su ovi sa Long Islanda, ili kako se već zove, govorili njegovim sinovima, Loleku i Boleku, sad će kraj, nećete ni školu završiti. Ajmo dalje. To se vidjelo u njenom životu, a ne samo u rečima. Bila je posvećena službi i pomaganju drugima da služe Jehovi, dok za to još ima vremena. Iz godine u godinu iščekivala je kraj sve do svoje smrti. Bliže mi se godine koje je imala moja majka kada je umrla. Dakle, majka je iščekivala i naravno bila je izigrana, prevarena, nikad nije dočekala, umrla je, a njegovom prijatelju, ovom broj 2, se bliže godine koje je njegova majka imala kad je jadna ona umrla, jel? Bdim već više od 50 godina. Da li sam ogorčen što kraj još nije došao? Nisam. Ma jok, 50 godina on već bdi. 50 godina jadnik bdi. I da li je ogorčen? Ma kak. Pa kak super. Pa pre 50 godina ste mi rekli sad će kraj. I nikako da dođe. Pa svi pomrli svi. I ja uopšte nisam ogorčen. Ovo je izmišljena priča, ovo je laž. Mislim, ja verujem da postoje ovaki likovi. To je sigurno. Postoje 100%. Međutim, ova priča je tu da oladi sve one koji postavljaju pitanja i koji kažu, dobro, što vi zidate, gradite i ovo ono, a mi krepa smo svi i nema nigde tog Armagedona. To je problem. Da idemo dalje. Ni najmanje. A zašto bih i bio? Imao sam ispunjen i srećan život koji je po Jehovini merilima. Zašto bih i poželeo da bude drugačije? Šta mi je pomoglo da ostanem pozitivan dok čekam da dođe kraj? Imao je čovjek ispunjen život po Jehovini merilima. Šta mu je bolje trebalo? Šta je vama svima koji ste napustili ovu sektu i meni, šta je meni tu falilo? Pa imao sam toliko ispunjen život i divan život po Jehovinim merilima. Tako da sam pogrešio što sam napustio, a ovaj 50 godina već bdi. Kao sova, dakle sovuljaga ona na grani i onim očima, znaš, ono kad onako sova otvori one oke velike i kad onako okrene glavu 360 stepeni u krug pa vrati nazad, tako na tome to podsjeća. Tako i ovaj ko sova, povremeno ono, znaš, i on i dalje bdi. A neverovatno nešto, i nije ogorčen. S vremena na vreme razmišljam o sljedećem. Moje predanje je bezuslovno i neograničeno. Nisam se predao Jehovi pod uslovom da kraj dođe za vreme mog života.
pa čak ni pod uslovom da dobijem nagradu. Znači, ni nagradu ne mora da dobije. Em nije se predao zato da dođe kraj za vreme njegovog života, pa i ako ne dođe kraj, nema veze, ma ni ako nagradu ne dobijem, nema veze. Ovo je strašan jedan bezobrazluk. Ovo je jedna svinjarija najobičnija. Ovi ljudi nisu svesni. Ovi ljudi nisu svesni koliko je ova firma bezobrazna i nezahvalna i drska. Oni nemaju obraza, oni nemaju kulture, oni nemaju savesti, oni nemaju trunku morala. Kada takav narativ koriste da oni koji su ceo život 50 godina proveli tako što su bdili, ne moraju ni nagrada da dobiju, brate, na kraj krajeva. Važno da on dobija nagradu. Važno da on ima mesto pored samog Džizusa. Ajmo dalje. Posvetio sam mu svoj život zauvek. Osim toga, moram imati širu sliku u mislima. Ne želim da napravim tu grešku i da se usredsredim samo na ono što će kraj značiti za mene. Naime, na mogućnost da uđem u novi svet. Neverovatno nešto. On mora imati širu sliku. Ne samo šta će kraj značiti za njega i mogućnost da uđe u novi svet. On je ovde, u ovom izlaganju, postaje problem polako. Još od prethodne one priče, kada je, da li je to Jeffrey Jackson pričao ili onim spomenarima i onim olovkama što se beleži Jakova, da li ćeš ući u novi svet, da li ćeš ući u knjigu života ili nećeš. Ovde se polako stvar toliko izopačuje da će na kraju još malo ćeš morati imati pasoše za ovaj novi svet. Još malo pa će početi da podnose zahteve za državljanstvo i da traže propusnice, pasoše i tome slično. Da bi u taj više usrani novi svet ušao, mislim, ono. Šta je toliko, dakle, to je toliko zamršeno postalo. To su muke žive da ti konačno dobiješ neku potvrdu, da ti kaže, evo ti sad potvrda, ulaziš u novi svet, konačno, Armagedon stiže, nemam pojma ovo. Ma iako krepaš, opet nemaš pojma. Dakle, da li će ti Jakovica dozvoliti da ustaneš, da ideš na školovanje u te centre ili neće. Dakle, ovo je firma gde ništa nije zagarantovano nikome. I nakon 50 godina maltretiranja i kad krepaš tu, kad ostaviš kosti, isto ti nije zagarantovano. Ovo je najgora moguća firma koju sam ja u životu video. Možda ima i gorih, ali ovo je najgora za sada. Ajmo dalje. Umesto toga, treba da se usredsredim na nešto mnogo važnije, a to je šta će kraj značiti za Jehovu i posvećenje njegovog imena. Pošto znam koliko mu je to važno, siguran sam da će se to dogoditi u pravo vreme. U pravo vreme. Dakle, pošto je to Jakovi toliko važno da on opravda svoje ime u tom kraju, u ulasku u novi svet, on će... Znaš kada će to biti u stvari? U pravo vreme. Kad treba. Koliko je sati, ko je uče u to doba, otprilike. To je to. I na kraju je napisao, to znači da moram istrajati do kraja. Bilo da se radi o kraju ovog poretka ili kraju mog života, šta god da bude. Sve u svemu, što sam stariji, to sam bliže kraju. Sve u svemu, što sam lepši, to sam luđi. Ono. Znači, kako god okreneš, ne znaš gde si, ni za glavu, ni za rep. Iako dočekam, iako ne dočekam, ono, šta bude, bit će. Šta ako poput moje mame ne doživim kraj? Nema problema.
Nema problema. Šta ako poput moje mame ne doživim kraj i pandraknem? Nema problema. Firma za sprovode i sahrane Topalovići rade, Furuna radi, imate, spalimo, zatvorimo u neku čašu i doviđenja. Ako i to zaslužiš pored Jakovine organizacije. U tom slučaju, nakon što sklopim oči, sledeće što ću videti biće novi svet. Tada uopšte neće biti važno da li sam video kraj ili nisam. Niko ne garantuje da će nakon što sklopi oči sledeće što će vidjeti novi svet, jer smo čuli da Jakovica ima te olovke razne i on nikad ne može biti siguran kojom olovkom ga je Jakovica utefterio u njegovu svesku, u njegov spomenar. To se ne zna. Dakle, to tek treba da se otkrije. Možda nikad neće otvoriti okice i vidjeti novi svet. Predivne reči. Dvojice predivnih, duhovno zrelih ljudi. Duhovno zrelih ljudi. Predivne reči. Dvojice predivnih, duhovno zrelih ljudi. Dakle, taj termin duhovno zreo je taj čuveni termin u ovoj sekti kada je neko iznad nivoa. Znači, možeš ti proučavati, možeš ti ići u službu, možeš ti ovo, ali nisi duhovno zreo. Znaš, još si duhovno zelen. Ovo su zreli, oni pravi, divni. A ko su oni? To ne zna, brate, ni Baba Vanga. To niko ne zna. Na kraju se postavlja pitanje, da li je ovo poslednji godišnji sastanak prevelike nevolje? I onda to čuveno pitanje, ta čuvena igra sa emocijama, znaš, ono, da li je ovo posljednji sastanak prevelike nevolje? Niko ne diže ruke? Ne znamo. Ali ono što znamo jeste da Jehova i Isus ne žele da prestanemo da bdimo. A to je svakako za naše dobro. Dakle, dragi moji drugari, videli ste ovu katastrofu od priče i ovo silovanje ljudi, silovanje živaca, silovanje života i svega ostalog. Dakle, Jakova i Isus svakako žele da oni ostanu da bdiju i da piju, odnosno on da pije, a oni da bdiju, i onda vidimo tu razdraganu publiku, što je najveća ironija u svemu ovome, kako mu ponosno aplaudira i kako su svi oduševljeni. I mene stvarno ovako muka me uvati kad vidim tu sliku i setim se da sam ja također bio među tim jadnim zaluđenim ljudima, isto aplaudirao kao šimpanza, ali šta da radiš. To bi bilo to što se tiče ovog video snimka i ovog govora. Nadam se da nisam bio dosadan i da smo nešto naučili. Hvala svima puno na pažnji i na poverenju i na tome što pratite ovaj kanal. I do nekog drugog slušanja. Ja vas sve pozdravljam. Ćao.